Ali ti si rekao, naišla neka žena s decom, kad dođete malo kasnije dok obavim pljačku. Tako je. Svi su bili šokirani kad su to čitali u novinama. Da, nisam ja uopšte ni razmišljao da je to neka fora. Šta sam ja razmišljao? Bilo nas je tri drugara unutra. I mi smo izabrali tu Zlataru zašto ima roletnu, samo zbog toga. I zbog čega drugo. Bila je jedna bez roletne, jedna s roletne. Taj čovjek da nije imao roletnu ne bi bio nikad ni opljačka. Čak čitam u novine, pre par godina, kaže, peti put ga pljačka. Kaže, prvo su me neki klinci, kaže, načeli 95. A evo sad mogu da mu kažem, nek skloni roletnu. A svako će te opljačka kad možeš pustiti roletnu i nikoga ne vidi. Skloniš, brate, roletnu, staviš izloge i neće niko da ulazi više. I ovo je ništa. Mi smo se odlučili na to Zlataru zato što je imala roletnu. Računam, ako uđemo, mogu da spustim. Niko ne vidi. I međutim, kad smo ušli, ja nisam spustio roletnu, opio skroz. Ovo spustim do ovdje. U onoj panici, znate kako ide. I odjednom vidim dole noge i dete gura glavu. Razumeš, i kaže ovaj, čiko, ali radite. Sad meni je bio problem da neki od mojih drugara ne pogreši. Imali smo jedan pravi pištolj, jednu repliku. I onda od te panike, ja se setim šta da kažem. Kažem, izvini, ovaj, dečko, ne radimo. Vidim štiklu od majke. Ovaj, kažem, reko, izvini, ne radimo, radimo popis. Gospođo, dođite za 10 minuta, izvinite, radimo popis. Govorim joj, ali je ne vidim. Vidim sina. I on je odu. To je bio 1. avgust 1995. godine u Pančevu. 4 sata popodne. Ovako gužva na ulici. I ovaj, na kraju me ta rečenica proslavila. Izašli smo u ilustrovanu politiku, radili popis. Izašli u večernje. Svugdje smo negde je bila ta rečenica, radili popis u Zlatari to i toj. Šta si posle radio? Ja sam maštao, iskreno da ti kažem. Ja sam imao tad pre pljačke na tezgi, dve tezge na pijaci. Ja sam maštao ću opljačkam Zlataru, pa ću s tim zlatom da kupim toliko robe da ću da imam 4 tezge na pijaci. Eto, to je bilo to. Ima još nešto. Imao sam problem, meni su uvijek sviđale cure koje su top. Ja nisam nikako mogu da prihvatim cure kojima se ja sviđam. Sam uvijek te one koje ne mogu da dopre. I ja sam opljačkao iskreno tu Zlataru isto i zbog toga malo. Jer računam, ako izađem u novine, ako budem neki poznat, ja ću mogu da uhvatim devojku koju ja hoću. Ne ove što se meni ne sviđa. I to ti je cela priča. Da li su devojke počele da te jure? Postao si kriminalac, o tebi pišu. Jesu, ja sam postao kriminalac, bio sam u novinama i sve devojke su počele da me jure u tom periodu.